Kad je to izgovarao, se smijela. Što se to ne zaobiđe? Jebe u materu, alo, pičku. Pa kome su ta djeca kriva? Kome su krivi neki mrtvi pod zemljom? Ma užas, to su stvari. Kome jebem u majku? Pa šta imam od toga? Če tvoja majka ne dobija rak, ili moja, ili od babe Perse? Šta daleko, ima? Šta će kao biti bolji čovjek što će ići? Da Bog da ovo, da ovo. Ja to ne mogu da shvatim. Ja sam u početku i prvo sam se šoknula. Prvo sam se šokirala, to nisam očekirala od Miljane, stvarno nisam, mi smo bili u dobrim odnosima, samo je odjednom počela. Aha, to bilo ono. Da, odjednom je krenula. Sam čitala da, e onda sam obrnula, e onda Đedović meni tipa posnelju dan kaže da je Milana sad već zvuči morbidno. Ja kažem, druže, šta da odgovorim na ovo? Ideš za mnom po čitav dan i pričaš mi nebuloze. Šta da odgovorim? Sram ti je bilo, pršu pičku materinu, e onda sam okrenula ploču. Joj. U životu nikad nikad kaže, nisam pržala. Kaže, sprdaš se jebote, šta se sprdam, druže, ti mi pevaš svaki dan, pričaš mi svaki dan, Janjušu peva. Kako je bilo tvoj mami kad si seko konopac kao? Pa onda meni pesme, neće mama doći, neće nikada. Čuo sam, pa, čuo sam neku večer. Pa pazi, da smo u ne znam kakvom sukobu, uopšte nismo bio. Ona je počela od kad se ja vratila da govori da se ja ponašam nenormalno, da se oblačim nenormalno. Nisam ukapirala uopšte zašto ste ušli u sukob, zato što ste bili korektni. Pa ne znam što ste se vi postavili. Nemam pojma. Zbog čega ona se napila i onda mi je rekla, ti kumo, nisi nešto normalno. Kažem, šta, kako si ti to obukla, ovaj, kao, ja kažem, šta treba da obučem, pa crno. Pa ko kaže? Pa se ja vratila u reality ovde da nosim crvenu maramu da ja učim po dvorištu. Mislim, imam jednu mamu, nemam četiri druže. I ja to prećutim, reko je cirke, ja, znaš. I onda je nastavila dan, dva, tri. Onda sam je rekla ovde u kušioni, ja kažem, dobro mi slušaj, ja to je budale nisam. Znači, hoćeš da nastaviš, hoćeš da staneš. Iz kog razloga ovo radiš, ja ne znam. Ali imaš opciju da staneš, ako hoćeš, ja da te zamolim neću, ili da nastaviš. I ona je čutala, ja sam izašla. Probala ona sa mnom desetak dana nešto ispravi, druže, ne ispravlja ništa. To su strašne stvari. Kad ona ulazi, a ti sediš, mingaš se, ima to. I ona tebi nešto govori, ti čutiš. Ona se vrati iz WC-a, a ti opet nešto kažeš, ti čutiš. Ona izađe iz hotela, nekog zove kao da tebe nešto pita. I čutiš. Hit. Hit, ali to smiješno izgleda, razumiješ? Ti čutiš, ono kao... Majko. Ali onda, pošto ja nisam znala, onda... Znaš na koju situaciju mislim? Ti sediš u hotelu, šminkaš se, sređuješ se, ona tebe nešto pita, ti joj ne odgovaraš. Da, da. Pa drugi, pa treći put, pa ode na vrata kao zove nekog... Čak mi je rekla žena, kao nešto pita je. Da, kao, da. Da tebe odgovori, ali ti ništa, kuliraš. Došla je i videla pare, znaš. I ona moguće. Kaže, čije su ovo pare? To je jedino kad sam progovorila, kaže moje. Jel bi mi dala? E, ti si trebala, ti si trebala u WC, pa ona tebe pita, jesi gotova? Završila, hoćeš završiti, jel ideš opet, tako nešto je. Da, da. I to sam strogo službena, ali ona je u hotel dolazila, ne bi li pročaskala. I kaže na meni, jel bi mi dala te pare, mi trebaju, kažem ne. I Đedović mi kaže, to ona sad samo traži da vidi da li bi joj dala, ne bi ona ni uzela. Ma bo, što ti je? I onda me još nešto posle pitala i kažem, nemoj više me pitaš ništa, ne dam ništa. Možda si... A jesi ti gledao kad je ona bila u zatvoru? I ja, mi u hotelu, ona odande urla. Ja došla na ogradu, onda sam je pevala recidiv. 45 minuta. Nisam. Kao konj sam se drala, ono svanulo, druže, pola dana. I tebe prebasla. Ja se tebe ne plašim, tvoja mama će doći po tebe. Kažem, ne, Miko, doći će po tebe. Bože, ja, znaš ti, pa znaš ti šta sam ja nju rekla? Ja kažem, moja mama, ona se dere, dere, ko jerač, ja mogu da nadglasam, brate, imam glas duboko, ja mogu se deram ko konj. Ja kažem, sad će moja mama ti uzme glas. Druže, ustaj ujutro. To sam pričao. Vodili je kod ora, lepo se desila, da, i mama kloša se. I onda sedi pored mene tu za stolom i kaže, uzela mi tvoja mama glas. Mora na operaciju glasnih žica. Meni tu da neko kaže, ja mi se to desi, ja bi se nishvatio kao ovo. Nišu to ovo nastalo, znaš.
Da, da. Pa neću, u teledanima bila se prepala jer je ona hipohondrična, znaš. E onda kad sam udarila ja njoj na mamu, ja s mojom mamom, ja kažem, boli to, imaš mamu. Što se moraš spustiti na taj neki nivo, ne bitno sad, ali ona u pitanju ili bilo ko, koji žena možda doživljava te situacije, moraš se spustiti na taj neki nivo, na kraju budeš manje više sličan i kao ta osoba, neću reći isti, ali gdje ti to objasni nekom da je tebi to blam blamova, ali moraš to da uradiš da bi nekog, ajmo reći, na neki način zaustavio. Ne postoji druga opcija. 10 dana. Ne možeš više, izgorio. Peva, šta ja radim? Dobacuje. Bacam, pljujem, dodaje. U tom fazonu. Uđem u kupatilo, ona uđe pored da se tušira. Provokacija, znaš koja? A ja vidim, ne znam gde sam, tek došao. Boži. Je, da sam ja doživjela da vičem zovim stolom kao... Da je meni zola, neko rekao da će mi umre mama, druže. I da ću ja morati da se ovde vratim. I da će s vrata da me drkaju za smrt maminu. Ja bi ti rekla si lud. Druže, a da je meni neko rekao, čovjek ovde sipa vodu, ja sedim u pušioni, krsti se i kaže da Bog da ti Bog dao i svi sveci na nebu bili uz to da ti čerka ostane jalo. I ovako gledam i počinjem se smijem, ne verujem što čovjek izgovara. Bože. Ja ne verujem što čovjek... Šta je to? Ej. Zamisli kakav ti čovjek trebaš biti. Da nečiju čerku tako spomeniš. Upravo o tome pričam. Da nečiju majku koja nije se ni ohladila, Bože pomoz, dragi, neke ulakaca na zemlja, spomeniš. Ja sam mi 10 puta rekla. Ljudi, ja to ne bi smio, ja bi se bojio Boga, čuću šta će mi se desiti sutra, prekosta, majke. Ja sam mi rekla, reko, žena se oladila, nije, prva subota prošla, nije, kamoli 40 dana, kažem, stavi prst na čelo, ne igraj se s tim stvarima. Ona kaže, pa mogla si da se diskvalifikuješ. Pa kažem, hoćeš ti da mi daš 50.000. Pa kaže, rekao da, a rekao šta si ti onda radila u četvorci, jer to nisam znala, nego mi rekao Marko. Da, da, ona imala isto... Pa ja sam se obrijala na ćelovo, pa jel treba ja se obrijem na ćelovo da bi ti bila srećna? Baš. Ti misliš da moja garderoba menja moju mamu ili nadomešta moju... Da ćeš i ti jedan patnju. Pokušavaš da ne razmišljaš koji svako... Pa evo, sad... s Darijanom pričam 2 dana. Danas došao onako sluđa. Žao mi njega u pičku, majte. Ja kažem, jer... Ti ovde, teo ne htio pričam s tobom za stolom, nešto pratiš, nešto se zbiva. Najveći problem spavanja, kad legneš da spavaš, da ti krenu misli. Onda, samo arbajt, 1000 na sat. Ali ipak je bolje, jer ja sam posle bolje sahrane. Tebi bolje što se vratila, vjerujem. Da, ja sam došao kući posle sahrane. I ja imaš isto. Au. Sedim u dvorištu, klinici izašli, negde odu ja. Se oduše u kola, oduše. Ja ostala gledamo zvezde, evo te, sedi i pas pored mene. Ja sam še šta da radim. A opciju znaš. I onda s klincima i kaže meni, sin, daj bre mama, 3 meseca do kraja, toliko si bila, šta da radiš? Ali čim sam došla ovde, znaš, su mi rekli... Nemoj da te iznenadi. Ne mogu, hvala. No da. Ma ja se učule, znaš. Imaš čegmenca jedna viška? Kako mi se osmišlja? Ne, uopšte, nijedno će više. Moram da otvorim džakove.